Ne znam koliko je ta informacija za javnost. To bi trebalo, tu informaciju bi trebalo da plasiraju ljudi iz Michelina, odnosno iz Tiger Tires. Ali koliko ja znam, tačna je. I to je veliko priznanje za Pirot. Veliko, zato sam vas pitao. Veliko priznanje za fabriku Tiger Tires i veliko priznanje za Srbiju. Dakle, to je premium guma i za to treba da budete sertifikovani po kvalitetu radne snage i po ekonomskom ambijentu uopšte i po mašinama. Dakle, proizvodite nešto što je sam svetski vrh. I takođe mislim da imam informaciju bolju od vas da nije milion nego da je više, milion i po u ovom trenutku, a možda će da raste i dalje. I kad se to bude ovako od strane njihove zvaničilo ili kad izađe prva guma sa brendom Michelin iz fabrike u Pirotu, to će biti velika stvar za nas. To naravno, da dodam, izvinite, znači povećanje proizvodnje, to znači nove mašine, to znači nova radna snaga. Nova radna mesta, to je cilj, da. I pohvala za inženjering Tigrov, za kompletno sve one koji su do sada radili i radili. Pa to je pečat na neku vrstu verifikacije da sve što je do sada rađeno u Tigru je rađeno kvalitetno i dobro. I to je stepenica više, dakle još jedna stepenica više u razvoju fabrike u Pirotu. Michelin vidi Pirot u budućnosti, prevedeno, je li tako? Da.